Dozovite se pameti. Nemamo dovoljno lekara da vam pruže pomoć. Zdravstveni sistem je prenapregnut, blago rečeno, upozorio je danas pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković. Kako je istakao, kapaciteti su popunjeni skoro do maksimuma. Svakog dana pokušavamo da dodatnim kapacitetima primimo sve pacijente, ali morate da shvatite da tome ima kraja. Ne možemo da pravimo bolnice za jedan dan i niko nema toliko lekara koji mogu u kontinuitetu toliko da rade kao naši lekari koji su opterećeni do maksimuma. Oni imaju svoje strahove i porodice. Najteže je svima njima kada upućuju apele da se ljudi dozovu pameti, jer neće biti dovoljno lekara da vam pruže adekvatnu pomoć, istakao je pokrajinski sekretar. Mi se obraćamo u njihovo ime. Morate nam svima pomoći da bi zdravstveni sistem izdržao. Mi možemo otvarati 1000 arena, sajmova, ali nema tu ko više da leči. Jedina šansa nam je prevencija i da svi poštujemo šta struka traži. Po svim proračunima u 7 do 10 dana bi ova uzlazna linija počela da pada, istakao je on.